Opštini Paraćin je oko 1000 poljoprivrednika prijavilo štetu od majskih poplava, najviše iz Raševice, i oni će sada ući u konkurenciju za dobijanje pomoći iz programa Organizacije za poljoprivredu i hranu Ujedinjenih nacija, koji finansira Evropska unija. Povodom toga je danas održan sastanak u zgradi opštinske uprave. Pomoć će biti isključivo data poljoprivrednicima koji su pretrpili i prijavili štetu u maju i junu mesecu ovde kod nas u opštini. Oni imaju pravo da apliciraju na ovaj, da kažemo, poziv na konkurs koji će preko svojih mesnih predsednika, odnosno predstavnika mesne zajednice, dobiti na popunjavanje i vratiti se nama. Znači, to će sada traje do 1. septembra, počev od sledeće nedelje. Predstavnicima mesnih zajednica program pomoći je predstavio Aleksandar Mentov, menadžer programa. Ovo je program koji financira Evropska unija u ukupnoj vrednosti od 30 miliona evra, koji se sprovodi u 24 opštine u Srbiji. Deo koji je odvojen za mala poljoprivredna gazdinstva koja su oštećena u poplavama je 8 miliona evra i to sprovodi Organizacija za poljoprivredu i hranu Ujedinjenih nacija. Opština Paraćin je jedna od opština, jedna od 24 opštine koje će biti pomognute i očekujemo da imamo negde oko 15.000 domaćinstava u čitavoj Srbiji koje će dobiti u prvu pomoć da se oporavi od štete koje su nanele majske poplave. Pomoć će biti dodeljena na osnovu kriterijuma koje je utvrdila Evropska unija. Pre svega se radi o socijalnim kriterijumima, jer kažem, cilj nam je da pomognemo na mala poljoprivredna domaćinstva koja ne mogu sama da se oporave od štete koja je nastala. Pitala sam zato što prosto u Srbiji ima najviše tih malih domaćinstava, pa da ne bude da ipak neće sva dobiti. Tako je, ima najviše malih, ima dosta onih koje su oštećena. Zahvaljujući Evropskoj uniji mi imamo mogućnost da pomognemo nekih 15.000, što priznaćete je jedan ozbiljan broj domaćinstava. Ako računamo da prosečno domaćinstvo ima između 4 i 5 člana, to je negde između 60 i 70 hiljada ljudi, što uopšte nije zanemarljivo. Sa druge strane, podatke koje budemo prikupili tokom ovog procesa pomoći će nam da zakucamo i na neka druga vrata. Ako vidimo da stvarno ima mnogo više oštećenih nego što možemo kroz ovaj prvi krug da pomognemo, mi ćemo se svim sredstvima truditi da obezbedimo i dodatna sredstva. Poljoprivredna gazdinstva neće dobiti pomoć u novcu, već u semenu, sadnicama, opremi, plastenicima, životinjama, košnicama. Mi smo razvili 23 različita paketa pomoći koji uključuju semena, sadni materijal, đubrivo, plastenike, poljoprivrednu opremu i slično. Detalji su naravno u prijavnim formularima. Tako da svako gazdinstvo iskazuje svoje prioritete. Nismo želeli da idemo da namećemo neka naša rešenja, nego da baš damo mogućnost domaćinstvima da sami procene šta je to što im je najbitnije. Naravno, u skladu sa mogućnostima projekta će i prioriteti biti finansirani. Ne garantujem da će svako dobiti prvi prioritet, zato se obeležava do 3 prioriteta, pa trudit ćemo se da svako dobije ono što mu je najpotrebnije. Predstavnici mesnih zajednica podelit će upitnike domaćinstvima koje su pretrpela štetu, a onda će lokalna samouprava preuzeti dalju saradnju sa Organizacijom za poljoprivredu i hranu. Nakon toga je uloga lokalne samouprave da te prikupljene prijave prenese u jednu elektronsku bazu podataka koju će poslati mojoj organizaciji. Nakon toga se vrši selekcija korisnika. Prva distribucija pomoći se očekuje već, ajde da budem optimističan, krajem septembra ili početkom oktobra, kako bismo bili spremni za jesenju setvu. Projekat će trajati narednih 12 meseci, naravno ne može svih 15.000 domaćinstava da bude pomognuto u prvom mesecu, znači, ali pratit ćemo jednostavno, poljoprivreda je takva da ona diktira rokove. Morat ćemo da pratimo rokove za setvu, za postavljanje plastenika, za sadnice voća i sl. Tako da u narednih 12 meseci će trajati sprovođenje projekta. Aleksandar Mentov je upozorio da je neophodno potpuno i pravilno popuniti upitnik i da se pokušaj kršenja pravila neće tolerisati. Inače, poljoprivrednici koji su već dobili pomoć Ministarstva poljoprivrede u semenu, stočnoj hrani ili nečem drugom, nisu isključeni za ovog programa Ujedinjenih nacija.